Чисто блюдо восстановлено. Лука и варить. Знаешь, я пижать не могу через себя. Живя, варить его изойти. Другая пижата. Тоже подожди. А все можно дать попробовать. Любимый был выше нас. Я же туда стал, даже не могу пижать. Да, например, секиру. Ако да има malo bolji sekiru, a ne onu. Dižem malo sekiru, da. Sad je napadne brak. Ovo se čuviti. Verujte mi, čuviti. Sad je... Ovo zanimljiva epizoda. Verujte mi. Morat ću malo ovdje da kopam još naučice. Podsjećaš me na mog dedu, nemaš lepo. Mrzeo sam mog dedu! Mene su moje veštine održale mladi. Moje veštine su zabilile. Ja bih bio počešćen. Stavit ću malo ovdje. Osam, evo ga. Što bi? Tak. Osjećate se. Slijepo da nešto. Neću više imati problema sa krevetom i sa sporedima. Tu od žobi. Ajde, ovo će mi trebati. Bliže do toga. Dajde. Evo vam luzeri, pate od
Хроп. Треба пробвам взрват. Лицо видео бързо. Добре, беж. Друга. Идемо. Айде само да... Automatski rateže na 3 puta veću dužinu od prvobitne. Isključite vodu i kada voda iscuri, X-Code se automatski skupljava svoju prvobitnu dužinu. Neverovatno! Obično crevo od 15 metara veoma je teško. X-Code je neverovatno. X-Code za 15 metara ima samo 5 kg. X-Code je zapravo napravljen od 8 metara. Jako je rasteljio unutrašnje crevo i nagorano spoljašnje crevo obive jake mrežice. X-Code se širi i proizvodi To će mi nešto što je ovako jako važno. X-Code se skuplja na nevjerojatno malu veličinu i možete ga uvoditi ili ne. X-Code za 22 metara staje u saksiju za cveć. Zalivajte baštu i cveće, perite prozore, perite prolaze, perite auto i još mnogo toga. Sve jednostavno zato što je X-Code crevo tako lagano i možete ga poneti bilo kuda jer ne zauzima veliki prostor. Zato je sjajno, lako možete spojiti jedno X-Code s drugima koji treba veću dužinu. Zovite odmah i poručite X-Code jedinstvenog crevo boga. Izvolite jedno od 4 veličine, 7,5 metra, 15 metara ili 22,5 metra. Da biste pokrili sve potrebe, pitajte našeg operatera za postojeće radke. Vlaznice za raspršivanje sa 8 funkcije koje pokrivaju sve vaše potrebe. Water Jack, ideal za pranje automobila, betona i još mnogo toga. Zato nemojte čekati, pozovite odmah 021 489 Probam se spraviti. i poručite X-Code. Ja to velim. Upravo mi to treba na vikendici. Jednostavno i lako se koristi. Ovo je sjajna stvar. Ovo je odlično. To će biti tako jednostavno zato što je X-Code crevo toliko lagano. Možete ga staviti bilo put. Zato nemojte čekati. Zovite odmah 021 89 26 i poručite X-Code. Savršen keš Idemo. Kamata. I... Знаеш, знаете що си мисля? Kako zove? On ima pizet. За него morate da imate onaj šifr, da. Ako kako zove. Vidjet ćete to. Bez te šifre ne možete da uđete ni u onaj kako zove. U i prodavnicu. Ovako ovdje ću napraviti. Samo moram da poželim. I baš u zadnji video danas. Гори, надо знал себе лишь дальше.
Не больше что положить. Ну что за видите, что его